U današnjem klipu gledat ćete. Vlog sa Denijem, evo ga snimi ga Batongu, tako da ljudi... Jeste braćo! Jeste braćo, tako da idemo malo na bazen, ovo će biti jako chill vlog, tako da pre početka samog videa znate onaj postupak da vam ne bi pričao, lajkujte, šerujte, prosto subscribe, još malo do 90k subova i vidimo se. Tokyo Drift 2019. Uuu, dobar zemba! Tega. Aj, može pališ. Evo stigli fanovi, samo to da vidimo Veljkovi možemo... drugovi, evo ga moj brat. Oni stigli pre nas. Kako su oni stigli? Pa, alo, kidari, kako je to moguće? Nema parking, Bravo, Miki! Stigli još malo pa stižemo ljudi na bazu. Snimi tamo, Miki, da vidi koliko je spreman i lepi. Evo, veliki pozdrav za Sony. Jel ovde levo idemo? Dosta. Čeki Velja Rančić. Smo na bazen, evo možeš malo da zoomiraš, moj brat kamerman, tako da ljudi, lajkujte obavezno video, evo subscriberi tamo, ovo Deni, sve to stoji kombinacija, tako da kad kupimo karte, javljamo se posle nekog update. Kao što vidite, stigli smo na bazen, braćo moja, tako da ljudi, veliki pozdrav za sve fanove, mi ćemo da, sad idemo da se kupamo, da radimo neke skokove, lude, to ćete sve vidjeti u vlogu, tako da lajkujte video, subscribeujte se i bez dalje odugovlačenja možemo da nastavimo dalje. I ovo je akvarijum. Jeste. Miki, da znaš da plivaš? Sad ćemo učiti. Okej, okay, znači ne znali, naučit ćemo, brati. Da, može? Može. Da, može, trebali smo mišiće da kupimo one na naduvavanje. Ma mogu ja i ovako bez... Okej, okej, okej. Idemo u vodu. Let's go! Prvo ćemo ovaj manji bazen, jer snima piše reci. Da, da. Ali, vrući dole. Prvi u manji, vidimo prvo u manji bazen, vidimo kako je pod uvez. Idemo, im vodu. Ajde. Ajde vamo, dođi vamo. Uali, dobra, voda. Da, uđi dole u vodu. Miki, a? A? Ekstra. E, dobra. Malo lana, mlakačka. Ajmo, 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 da nema ljudi. Tamo. Znači. Kupaš. Prva i glavna osoba. Da, ne znam koliko se čujemo, priđi malo. Mislim da ne. Prva i glavna osoba je moraš da se kvasiš. Znači, to sam ja noćao i na letru. Pa onda, ajmo. Okej, okej. A možeš i drugi metod, ako hoćeš, a to je ovaj. Dobre! To je još bolji. Te vodi! Jel spreman? Spreman, ajde plivamo pa ko prvi. Tri. Znači, ovo se bacamo u vodu. Tri, četiri. Sad. Ne! Ja sam najs. Može. Ja sam demon. Malo, plitko je se skokal, nema vesti. A bolje skočiš na zemlju. Ajmo slekovi, Miki, slekovi. Aj, 30. 1, 2. Slekovi. Ajde, duće, brać. Ljudi, voda je 10-10 iskova. Voda kida, brać. Ajde, počinimo od skuka, skok. Kako se staviš? Možeš staviš. Ajde. 3, 2, 1. Sigurno? Ajde. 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 Ajde, mi ću ga kreći! Boći se da su demoni! Zaleno! Ujepo, budalo! Mate, ti su demon! Budari, buj dole, hvala te! Aj, malo se ovako! Mari, ja ne mogu vas tijekati! Ljudi, Miki ušao ovdje, nije normalan, brat! Normalan sam! Aj dole! Aj, polako! Čuši, možda čuši se? Ma ne možda čuši? Ne, da. Najde mi. Znači idemo učimo osnovne kupanja, okej? Okay? Ajde. Na duboko. Ovo pravo more, brad. Učim da plivam. Niste mi. Ajde, dođi sad ovo malo. Držim polako. Polako, znači, održavaj se na vodu. Održavaj se na vodu. Evo ti, znam. Ajde, gore ruke.
Drugo, kakav mi, kakav osjećaj? Osjećaj je nevjerojatno, samo boli glava. Gdje se pre kameru sviđa? Mateja, jel boli sprivanje, a? Da vidi tu glasa, od kameru rade. Nema skakanje, security cell da security, cash going to set. Wiii, security. Ajde probaj da privaš do tamo, da vidiš. A? Probite da privaš. Ne. Na tamo. Ajmo. Okej. Okay. Ajde. Ne! Čekaj, moram osnovnu tehniku. Ne, mogu. Moram osnovnu tehniku, ljudi, prvo reći. Vati, koliko da neće duboko imate? Koliko duboko neće? Ne, pa. Nije strašno, ljudi. Nije strašno. Sad, panovi su tu. Aj skok. Ne. Snimi, brate, daj lopu. Ajde igramo, jer je bok tu. Meni. Ajmo, čekaj, ajmo na pola. Čekaj, gledaj kako pio, vidiš kako pio. Vidim, brate, ja ne znam. Mati. Daj kako pijem, brate. Evo, brate. Ajde da probaš. Ajmo! Još! Berkley! Berkley! Evo, pojmo. Znaš šta, brate, imam jednu ideju. Ovo je gleda. Mi odemo tamo, daleko se kinem te iskušnje. Tamo. Neću da me vata demon. Ne, mogu, brate, živim. Znaš, nesto, ja se prošlim u security. Ješ džun da čet. Znaš, gled kako je napisan lik, brate, ubići i meni i tebe. Ino smog i kosti i meni i tebe. Mi ne treba da ga brnemo na Lašku. Na Lašku? A da bude vam. 0-5. Ali 50 gajbe i plus pur pena, pur preslavna i kikiriki slus po da ne pljujemo kog liju. Ali slušaj, Laško 500 dinara, evo ga Zoki Mladić. Zoki ti ješ džet, češ ubit će. Aj. 3. Sad. Evo, pobedio si me! Jej! Evo ne pogleda puno, evo vidite, fanovi se slikaju sa Denem, ja učim da plijem, tako da veliki pozdrav za sve vas, evo ga moj brat. Kako se osjećate na ovom, na bazenu? Šta imate da kažete u intervju za naš bios? Super. Hvala lepo, zavaljujem. Imate li ono stvar? Ajde. Lajkujte video, svi zapratite mog brata na YouTube-u, krenut će aktivno da snima, da streama, možda uskoro. Jel bi krenuo da snimaš da zaradiš opasnu luku? Šta? Da zaradiš neku kentu na YouTube. Vidite svega, dajde, gremi. Security gleda tamo, opasno. Znači, lagan ulaz u vodu, okej? Okay? Pitam se važno. Ajde. Ne. Samo ne. Zakorači. Kako da zakorači? Ajde, u vodu zakorači samo. Ide sve do kakav? Ajde, prosto tamo se. Ajde. Kako da zakorači? Ej, jebo. Evo da skačite, vidite. Došli smo na Has. Evo malo smo ljudi da jedemo, evo kameraman. Miki, šta jedemo, brate? Palačinku, ti si naručio s jagodom, ja čokoladu preliju. Gle ovo! Au, da vrate pare. A? Sramot. Gde bacim banku, brate? Ja sam uzu kolu zero, Miki je vodu. Da. Ništa, ajde provamo, Miki, ja? Ajde, pa mi se zavisi. 3-4 sami. Kako se zavis? Kama,
tehnički problem. Nije trebalo, ja sam pokušao vodu da puda proma, bez hrane ne može, mora nešto da se stavi u hrana. Čujem da se odluze, ljudi, izvinite, ali evo sad ću da pojedem pizzu. Hvala još jednom Denju, ljubi ga brat, hvala na svemu, brate, posle se kupamo i vidjet ćemo šta ćemo da radimo. Dva kadra, GG! To je to, ajde probaš. Jel dobro pizza, Miki? Fenomenal! Premaramo sad ruke i ko pobedi skaču baš. 3, 4, sad! Ajmo, Miki! Sad! Ajde, pomogi! A mogu se držati? Če oborimo sve! Ljudi, pizza! Dobri smo! Napuštamo, bilo nam je fenomenalno, znači bilo je lepo na bazenu, tako da lajkujte, 3000 lajkova za nastavak, malo sam smanjio sa lajkovima, ali dobro, sad ćemo da idemo sa Denim nešto da hasujemo, da jedemo, pa se vidimo. Idemo da jedemo, napuštamo ovaj objekat, bilo nam je lepo, tako da GG, lajkujte video, evo tu smo kod ovog bazena u Pirotu, baš je lepo otvorili, znači meni se stvarno svidjelo, tako da uvijek ću sa svojim drugovima da idem na bazen, da se kupamo, da se zezamo, tako da vidimo se. Nismo se baš dugo vidjeli, znači bilo je nekih prepreka, ono obaveza svakih stvari, ali eto, drago mi je da si došao kod mene, da si me posjetio, ja ću isto uskoro Vlasotince se, tako da možda sredina jula, ako bude bilo prilike doći. Ljudi, ako je klip skupi 10 lajkova, vodi Mikija na našu branu. Evo ga ljudi, kupujemo piće. Piće da popijemo nešto. Znači pre hrane uvek mora se pije. Ja ću limonadu, uzeli smo vodu. Pirac, znam klake da nije toliko zdrav, ali ajde jednom se živi. A Miki, možda pirotski klake, gledajte ovo ljudi. Čili? Miki, je li dobro ovo? Ja sam pio Miki. Gazirano alkoholno piće. To nije dobro. Je li nešto drugo dobro? Ne, Miki, ajde uzmi ovo. Ajde, neka ide živo. Šalim se, nije alkohol. Evo, jedemo trenutno sa Denijem, malo haslujemo, malo da jedemo, da nismo gladni, jer svo vreme smo plivali u bazenu, bilo nam je fenomenalno. Drago mi je da sam se malo opustio i da sam izbacio svu negativnu energiju iz mog tela, nego sam odlučio da snimam za vas, da snimam vaše klipove, naravno bez mog najboljeg druga ovo ništa ne bi bilo, jer on je za mene za snimanje, jer ima bolji kao zoom i bolji kvalitet snimka, tako da drago mi je da je tu izašao u susret, tako da GG. Vidimo se ljudi čim pojedemo, pa ćemo vam se javiti kad se moj Deni upozna sa mojim čaletom malo da popričaju ovo, ono i tako. Vidimo se. Vidimo se, čao! Ajde da. Gdje vam je zgodno tu sednite, ne mogu već da izmerim brzinu interneta. Nudi mi da kupim aplikaciju, majku mu jedan. Pa promjena internet odmah direkt, speed test. Pa to i pokušavam. Ljudi, dodajmo video. Da. Šta da radim? Da, odjavimo video. Što da ga odjavim? Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa sa Denije i mog kanala. Tako da ljudi, ako želite još ovakvih klipova sa Denijem, lajkujte, šerujte, bacite subscribe kod Denija, kod mene, zapratite nas. Skrici dalje tu. Da, zapratite nas na Instagramu. Kako je Instagram? Mladić Mihajlo 600, Denij. Donja crta, Danija, lala, donja crta. Da, donja crta, Danija, lala, donja crta. Može, prvi 100 koji nas followi sad dobijaju besplatan sok. Može, može. Svijete na subscribe, znači dođu ću staviti prvi link u opisu, da Miki je dogurano do 90k što pre, malo mu fali još 3000, da? Još 3000, manje 3000. Još manje od 3000, znači prvi link u opisu, obavezno, i 10 lajkova, puknite na ovaj video, pošto ako i bude 10 lajkova, Miki dolazi kod mene, pravimo show i to je to. Vidimo se ljudi. Tu je Zoki, pozdrav za Zokija, legendu i to je to. Vidimo se. Pišu. Pisam. Ćao.